Nakon prvobitne odluke da policijski čas počne u četvrtak u 18 i završi se u ponedeljak u 5 časova ujutru, iznet je novi predlog na osnovu kog će konačna odluka biti donešena danas na kriznom štabu, a koji podrazumeva policijski čas u trajanju od 35 sati od četvrtka u 18 sati do subote u 5 ujutru. To bi dalje značilo i slobodno kretanje penzionera tokom celog dana, u petak 1. maja, dok bi tokom vikenda zabrana kretanja važila kao i radnim danima od 5 ujutru do 18 časova popodne. Od ponedeljka 4. maja biće ukinute pojedine mere koje su bile na snazi tokom vanrednog stanja, što između ostalog znači i otvaranje međugradskog, autobuskog, železničkog i putničkog saobraćaja uz poštovanje svih mera bezbednosti koje podrazumevaju obavezno nošenje maski i rukavica u javnom prevozu. Sa radom će početi i kafići i restorani uz obaveznu upotrebu maske u zatvorenom i održavanje distance na otvorenom prostoru, dok je otvaranje tržnih centara planirano za 8. maj.